pokazaću poruke, imam sve. Vladimir Tomović uputio brutalne pretnje Milici i Mensuru, slagala je nekadašnji reality učesnik Vladimir Tomović, progovorio je o mnogim stvarima koje intrigiraju javnost. Tomović je sada odlučio da Zavaz otkrije detalje odnosa sa Milicom Veselinović, za koju tvrdi da ima dokaze da su se dopisivali, ali je opleo i po suparniku, zbog kog je bio diskvalifikovan, Mensuru Ajdarpašiću. Kada dođe vreme, pokazat ću poruke, imam sve dokumentovano, mogu samo reći da je devojka sve slagala. Ljudi nemaju uvid u to što se dešavalo, za sada to neću obelodaniti, kada se slegnu stvari Vladimir će pokazati, kazao je Tomović i progovorio o Mensuru koji je rekao da će doći na bazen i napraviti lom. To je čovek koji ima dve svađe u životu, on ne bi postojao da nije mene, nebitan je lik. Kakav crni strah, dečko je bezveznjaković, nema ni gram mozga. Kakva crna, pretnja, on je ništavilo, ne bojim se jadova. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.